Da li da pevam o Uskrsu, da li da pričam o jajima, da li da opisujem trpezu ili se divim proleća čarima. Znam da ću sigurno prejesti, već rezervišem buti svinjski rep. Tortu ćemo svi poželeti, znam biću i pijan kao čep. Ja, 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 tuc, tuc, tuc. Ja, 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 tuc, tuc, tuc. Ipak je to praznik veliki, najveći kako svetovni kažu. Iako je umerenost prava mera, čak i sebe takvi slažu. Od silnih jaja holsterol ode do neba, a da još tome nema kraja, jer sledi mimoza i koje šta pričati uopšte ne treba. Jaja, ja, ja, tuc, tuc, tuc. Ja, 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 tuc, tuc, tuc. Praznik ipak željno čekam, uz obećanje na ponašanje smerno. Hristos vaskrese vama i ostalo pride, nek bude kako Bog kaže i kako mora da ide. O jaj, jaj, ja, jaj, jaj, ja, ima li kraja? Ima li im kraja?